Danas ćemo igrati, igrat ćemo GTA Samp. Sve nešto novo na kanalu. Tako da, ako vam se bude svidjelo, obavezno like, share i subscribe. Triple quadra penta jump. Ko igra ovo, to razume. Ovo je... Padam li ja uopšte? Padam. Zašto je sad sve lago plavo? I taj ulje. Dobro, nema veze, stvarit ćemo nešto novo. Ne. O, dođu ovo. Ma, dođu. Ma, dođi. Are you kidding me? Ugla. Što mrzim ovo? Što su me komande glupe? Buj. Ajde. Daj. Para. Parachute. Animation. Čekajte sekund. Je za jetpack. Znači ajde ovdje da isprobamo. Ko voli ovakve igrice, eto može. U sljedećoj epizodi, ja mislim da će biti GTA San Andreas serijal. Da se ne brinite, evo da se brinite jedno. GTA ja volim da igram i to San Andreas. Tek sam ga danas skinuo, ali ne vidim to ništa. Sad ćemo ga. Mi ćemo ovdje da ostavimo čak. Pack up je za pato. Čekajte sad. Parachute, para. Jajmo. Da, ovo nije baš nešto, tako. Dobro, evo, doći ćemo više, ali možete bar sada vidite koliki je svijet u GTA San Andreas. Nikola Gaming 019, gledaj. Može jedan moj drug naziv, kako se zove. Ne, zobio sam noge, da to ekstra. Čekajte sekund. Evo ljudi, vraćamo se. A, neće da me puca. Neće da može cirko! Oh, thanks. Spor motor. Ajmo malo na rampu. What? Nisam neki ovome derbi. Šta ćemo? Mi ćemo ovo da igramo. Gdje sam se javio? Stvorio. Pa znate šta? Nije ovo što. Stvorim
Pa, tako, boats. Koji stvorimo taj? Ja nisam mislio tu da ga baš stvoriš. Da vidim šta će se desiti ako ga stvorim. Naprimjer, eto, tu. Ajde, postavim checkpoint, glupi. Wow. Ništa se nije puno desilo. Što ovako glupo krene glavu? Ali dobro. Evo. Sport car. Koji ćemo li ovaj, možda. Ovo nije još. Sad ćemo nitro. Da, dobro. Ajde, može nitro. Toliko sam brz. Da mi sada nikad ništa ne može. Ajde sad. Wow. Sad ćemo ovako. Wow, nije jetpack, a jest. Jetpack. Ja mislim da bi ovdje imao nešto, ja mislim da se nađe. Au. Čekajte sekund. General. Dobro, ovo mi ne treba. Nema šta ovdje. Dobro, to. Grupa netra, house. Buj. Buj. Nemam para. Registar. Sekund. I evo ljudi, vraćamo se. Nadam se da sam ovo snimio, bilo bi glupo da nisam. Jer stvarno jeste bilo bi. Buj. A ja sam snimio sve. Hajde kod Marina. Hajde. Čekajte, sad ćemo se teleportamo do te kuće. Bombe. Wow, nisam uspio. Ili možda jesam, ili nisam. Ajde, neko na mene, ko sme. Čekajte. Hajmo malo da probamo ovo. Trke. Really? Samo nitro. Ne treba mi nitro više. Ajde, vozi. Are you kidding me? Ne. Shoot. Wow. Really? Pa za ovo para. A, možda nisam trebao ovdje da skočim. Ovo su i otvoriti taj padobran. Wow.
Pa koji bug. A, moram za sljedeći put da znam. A mi ćemo u donji grad, a to tu ne može to ajde. Ja snajperiću. Možda ću te zakoljati. Waypoint sets edit south. Yes, okay. It's okay. Vata. Uđi tu. Gotovo. Daj, ne mogu. Zdaj nema ni oružje. Kako? Co? Account, ne. General, ne. Player. A. Dobro. Fuck. Sounds. Ćemo neki ovdje prijaviti. Ne, sigurno. Industrija. Može. Može. Ne može. Off-road. Ovo su. Ne, aj sport cars. Nećemo ovaj. Ček, fine. Paint. Može. Waypoints, default. To su na primjer ovako, waypoint. Da malo badam. Let's. 2. Sad sam. Hajde nađemo neke ljude. Se teleportujemo do njih. Gdje ste? Po cijeloj mapi tražim. Neću. Idemo ovako. Ljudi, moram da se izvinim, ali to će biti to za ove epizode. Izvinite što nisam dosta snimao, jer nije mi se snimao očigledno. A je lagao i nisam se čuo u nekim videima kod mog druga jednog. Pa... Čekajte sekund, samo da ovi mogu da prođu kad im je valja. Onaj gore ću da pogodim. Evo ovaj daleć još. Više ništa da kažem, ali samo što ću ovo da uradim. Kuće. Nije loš. Idem da kupim kuću za koju nemam para. O, imam.
baš i da nije neka je. Ništim. U neki lik. I eto, ajde, to je to za ovu epizodu. Idemo se osvrći, ćao. Sranje, napadaju nas. Brzo uzmaj puške. Kredi! Beži, napadaju nas. Eno i došli su, pucaj! Beži! Pucaj! Nisu deše, beži! Beži, napadaju nas, srušće nas avion, beži! Uzimaj padobran i beži! Okej, ali ne, napada me, li? Beži! Avion se ruši! Ja sam pokrenuo padobran. Ja nisam, ja sam skočio. Oh, fuck! Pazi, juri me! Ranjen sam. Fuck, idemo. Kredi! Ubije! Uzeo sam padobran. Idemo brzo. I nisam sada uzeo padobran. Sada padam beznadežno. Okej, idemo brzo u naš, evo ja ću doći po tebe, idemo brzo u naš ekstremno dobar motor. Sad se ustav s njima. Da ste ljudi, danas ćemo igrati San Andreas Multiplayer kao što... Šta je ovo? Pukao mi. Da ste ljudi, danas ćemo igrati GTA San Andreas. Sam. Da, sam, dobro. Aj padem do. Evo dolazim. Tu je sa mnom moj drug. Vidjeli ste me već u jednom epizodu. Ajde, ja uzimam kola, čekaj da uzimam. Vozimo se, ajde. Zajedno ćemo. Čekaj da... Ajde, ko ćeš, ajde ovo. Nije. Gde idemo? Idemo da tražimo neke baze, ne znam ni ja. Dobro. Bez nitra. To? Da. Ne. Evo zašto. Ako vam se ljudi svidi ovaj serijal, lajkujte, šerujte i subscribeujte. Da, ja da idem sad. Ideš da hoćeš. Ne, Maju. hoćeš ja da vozim? Ne. Wow. Minigun fight. Što izađe, daj, uđi. Ja ću moje kovat. Ajde, Aj, brate. čekaj, ajde. Dobro, ovaj motor više, ajde. Dolazim. Disney 2. Ne govori sad. Ajde, idemo. Nema motor tvoj. A ima Idemo ovako. We are... Ne, aj se trk. Neću se trkati. Hoćeš se vozimo? Idi tim putem samo. Ja idem... Ja idem u neku kuću nešto. Čekaj, gdje si? Ajde skačemo iz aviona, malo pokažemo ljudima kako je to. Znaj. Ajde, gdje si? Idi na parachute jump. Pošto sam ja tamo. Imam kalaš. Idem, T i šta onda?
Ovo smo parachute jump. I osmo. Ne, prvo. Des. Ono. A des? Me vidiš? Ne. Tebe ne A. vidiš. Vidim. Čekaj, Ja, da vidim ne. nešto. Da vidiš ovo? Da? Ovo. Ajde idemo u skak. Čekaj, bara. Ajde. Ui. Ajde. Ajde, 3, 4, sad. Oh, yeah. Ja te ne vidim zato što... Sada kreće. Action. Sad mi sve plavo. Ma nije. Dokle ćemo da padamo? Ne znam, para. Ja te ne vidim. Da. Dobro, jetpack, ne. Para. Uhvati se. Ti si me ubila. Kako sam te ubio? Ne znam. Ajde idemo. BC. Da. Da se trkamo. Čakaj. Gleda da i meni padobran. Ajde ja ću uzmem nekako. Ovo, ljudi, recite šta još da radimo jer mi nismo ništa smišljali, ništa. Je. Ajde. Čekaj Ja da ću nađem. bullet. Ček sekund. Ja ću ovako. Čekaj, on je spor. Čekaj. Uzet ću... Ne znam kako je to. Ajde samo da krenu. Uzet ću. 3, 4, sad. Čekaj, ovaj da on. 3. 3, 4, sad. O, ima start, Hehe. A usudarit ćeš se ti ne. Neću. Hoće. Spao sam da. A ladno, nisam spao dole. Ja se zove Muđa. Ne, zoveš se ti Muga. O, Gdje to si si, ti? evo dolazi. Gdje si ti? BC si morao. Da. A, to. Koji auto imaš? Onaj što ukucaš WC pa ga dobiš. Onaj najbolji u igri. Te dva. Vidite? Dižem te ja. A dvojku si koristio. Di sam? Ne koristim ja vatku. Deset. Ja super. I da li ću biti prvi? Daj, neću. Ne. Are you with me? Moram vidjeti. A, pa ovo je pobjeda. Pobedi. Ne. Ne! Neću već da idem. Moram ti još. Ne, neću. Kako ga... Idemo nazad. A ja uvijek moram. Sad neću. Si prešao? Prešao sam preko. Moraš WC! Yeah! Dok sam ja srećao. Da, i opet moram WC. Hehe. Za malo. Ne! Da!
sad. Ne! Ju. Ne! Da. Ko će biti prvi? Ja vodim. O, daj, šta je ovo? To! To bre! Tako je. Au. Zapakovalo. Sad moram ponovo. To koji sam ja srećeni. Ja sam bio onaj put srećen. Ti! Kako sam naprašao. Moram vidjeti. I ti prošao? Sve. Shut up. Da li je ovo pobjeda? I da li ću pobjediti? Povedeš? Jesam! Čakaj Ajde, mene. čekam. Dao sam, idem. Izašao sam iz auta. Dobro, radi nešto. Bio svoj auto. Iz neba, vidio. Neko ima više. Boli pobjedi. Ljudi, vidite. Ua. Šta je on? Tebe. Sad ću te bijem balonom, dođu vam. Da, ovo je balon, da, baš. Ovo je balon. Dobro. Neće me vidjeti. Dobro. Sad ću ja vidim. Video mi jedan traje 34 minuta, sam pa je. Idi WC, pobjedio. Ja sam pobjedio. Da. Čekaj da uzmem neka. Čekaj ja da odem WC. Aj neka smiješna hvala. A da, izašao mi sam pa, ne.